Haos bez prestanka. Haos između Anabele Atijas, Marka Miljkovića, Lune Đagani i Gagija Đaganije se nastavio u večerašnjem pretresu nedelje sa Milanom Miloševićem, usledilo je suočavanje Gagije i Anabele. Nije normalno da se ponašaš kao da si njegov otac, poručila Anabela Gagiju. Ti si bila protivnik veze Lune i Marka, rekla si da nećeš dozvoliti da Luna bude sa njim. Da li je to ucena, pitao Gagi. Jesam li rekla Luni ili tebi? Gde si bio da je vaspitavaš, pošto ti je dete nevaspitano? Sram te bilo. Ti to meni zameraš, gde si bio, druže? Ti si bio na početku veze protiv njega, na Pink RS-u izašla prepiska gde si rekao da prepoznaješ siledžiju. Nije si taj rodio koji će moje dete da prevaspitava. Što njega nije njegova majka prevaspitala, odgovorila je pevačica. Ja neću dozvoliti da ovakvi kao što je on radi to ovoj devojci, istakla Anabela. Podržavala si da je neko davi za vrat, uzvratio Miljković. To je ljubav. I mene Gagi davio, isto me je tako voleo, bila ironična Anabela, pa dodala, ljubav koju je doživjela u prvoj zadruzi nikada neće da se ponovi. Miljkoviću, ti si za mene hostesa i seoski đilkoš.